Danas lep dan, Međunarodni dan arhiva. Na naš konkurs odazvalo se preko 130 učenika i toliko i radova otprilike ima, što literarnih, što likovnih, što fotografija. Veoma smo zadovoljni odzivom dece i njihovim radovima. Komisija koja je pregledavala radove i literarne i likovne bila je oduševljena njihovom kreativnošću, zrelošću za rad. Teme su bile, da kažem, univerzalne za svaki konkurs iste, ali se tiču Pirota našeg grada. Zatim jedna od tema je bila čuvari tradicije, jedna od tema je bila boje i mirisi i duhovno bogatstvo našeg kraja, vreme, ljudi, događaje, čitav život. Veoma smo zadovoljni, pripremili smo nagrade, pošto su deca različitog uzrasta, najmlađi, da kažem, učesnici konkursa su učenici prvog razreda, dečak i devojčica, pa do srednjoškolaca, do maturanata. Morali smo da te radove nekako i nagrade podelimo po kategorijama, tako da u svakoj kategoriji i u literarnoj, i u likovnoj, i u foto imamo nagrađenu prvu, drugu i treću nagradu. Negde imamo i dve treće ili dve prve nagrade, zato što su radovi zaista izuzetni i bilo nam je teško da se odlučimo, a takođe imamo i nagrade za istoriografski pristup temi. Imamo i nekoliko takvih radova, malo sa naučne strane obrađenih i zaista smo zadovoljni. Pripremamo u nekom narednom periodu, možda krajem godine, jer ćemo u novembru proslaviti dan ustanove, dan istorijskog arhiva u Pirotu, i tu pripremamo neki konkurs, nešto u ovakvom smislu, pa smo razmišljali možda da objavimo neki zbornik učeničkih radova. To bi bilo zaista lepo, a recite mi šta će oni dobiti od vas ovoga puta? Dobit će knjige. Knjige izdanja našeg arhiva ili zavičajnih autora čiji je istorijski arhiv izdavač. To su interesantne stvari iz istorije našeg grada i cilj nam je naravno da škole otvorimo prema arhivu, odnosno arhiv prema školama, da se deca upoznaju sa arhivskom građom, sa tim šta je to arhivska građa, kako i gde se čuva i da na taj način ih uvedemo u našu ustanovu.